Poštovani gledalci, dobar dan. Pratite emisiju Boje grada na televiziji Pikana. Ja sam Katarina Ćirić. Iako je vreme kišovito i nalik jesenju, jesenjem vremenu juče je počela zima, a trenutna temperatura u Pirotu je 5 stepeni. U današnjoj emisiji Boje grada slikom i pričom vodimo vas na proslavu 20 godina jubileja televizije Pikanal. Ugostit ćemo i Sretena Savova, člana gradskog štaba za vanredne situacije, a bit će vesti i sporta. Ostanite uz Pikanal. Televizija Pikanal juče je obeležila značajan jubilej 20 godina postojanja i rada. Evo da pogledamo kako je bilo. Hvala vam što ste se odazvali našem pozivu da večeras obeležimo značajan datum i jubilej naše televizije. 20 godina postojanja i rada televizije Pikanal. U ovom filmu koji za mene možete da vidite mnoga poznata lica. Tu su ljudi koji su formirali i počeli sa radom Pikanala. Tu su oni koji su od početka, koji rade od prvog dana, koji su svoj radni vek završili u Pikanalu. Tu su mnogi koji su duže ili kraće radili u ovoj televiziji i oni naravno koji trenutno su zaposleni i koji kreiraju i realizuju program Pikanala. Ja ovom prilikom hoću da se svima zahvalim i da im, dakle, zahvalim što su jedan deo sebe ugradili u ovu televiziju koja eto je došla do tih 20 godina postojanja. Hteo sam da vam kažem da je bilo tu i raznih turbulencija. Dešavalo se puno toga i u Tigru, kod našeg vlasta, našim vlasnikom. To je naravno moralo da se odrazi i na Pikanal. Ali ja ne bih sad stajao ovde pred vama, ne bih ni govorio ovo što govorim i ne bih vam se obraćao, ne bismo organizovali uopšte ovu skromnu proslavu, da ne verujem ovaj tim koji je u Pikanalu. Verujem u budućnost ove televizije. Puno je tu veoma kvalitetnih profesionalaca, novinara, realizatora, montažera, kamermana. I ja sam siguran da smo mi u stanju da realizujemo dobar program. Želimo u budućnosti da to bude još bolji program. Da malo poboljšamo programsku šemu, da inoviramo, da osavremenimo portal, da uredimo nešto drugačije studio, ali sve to ne možemo bez vas. Vi ste nas podržavali svih ovih godina i neću pogrešiti ako kažem da ovaj film, ovih 20 godina koje smo saželi ovde u ovom filmu, su u stvari razlog za jubilej svih vas. Vi proizvodite događaje, organizujete konferencije za štampu, vi organizujete manifestacije, govorite u kamere i tako dalje. Dakle, bez vas nema Pikanala. Ova proslava i jubilej su praktično jubilej svih koji su učestvovali i pomogli da funkcioniše Pikanal. Naravno, posebno zahvalnost dugujemo onima koji nas materijalno, finansijski potpomažu. Ja se nadam da će i u budućnosti to raditi i da će na medijskoj sceni, u tom nekom medijskom mozaiku koji postoji u Pirotu, uvek biti mesta i za Pikanal kao i za ostale, jer mi sa svima želimo dobre odnose, sarađujemo sa svim medijima u Pirotu. Mislim da je veoma dobar i lep taj mozaik medijski pirotski, da svi zauzimaju jednu svoju poziciju i da su tu za dobrobit građana i naše zajednice. Poštovani direktore, dozvolite da vama i svim ljudima koji su učestvovali u stvaranju Pikanala, od Bobana Mitića, koji je jedini tvorac ove televizije, pa do svih zaposlenih i svih koji su sada penzioneri, naravno do vas i mladih snaga, da vam čestitam ovaj značajan jubilej. 20 godina svakako nije malo, bili ste svedok raznih događaja u Pirotu i okolini, dokumentovali ste sve, obaveštavali ljudi, ja vam želim da još dugo trajete. Kao što ste vi rekli, prošli ste razne faze i Tigar AD je prošao razne faze, ja mislim da ipak dve televizije u Pirotu znače mnogo za čitav region, za ljude koji se informišu, za lepu, pristojnu konkurenciju i saradnju.
Ja vam želim da još zaista dugo trajete, da poboljšate svoj rejting i svoju gledanost, a mi smo tu kao i uvijek da pomožemo koliko je to do nas. Hvala. Brojne aktivnosti i situacije obeležili su rad gradskog štaba za vanredne situacije. Tim povodom naš gost ovog jutra jeste Sreten Savov. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala. U petak je održana sednica gradskog štaba za vanredne situacije. Koji su zaključci sa sednice? Smo li spremni za predstojeću zimu? Da, mi smo imali kako gradski, tako i okružni štab, tako da smo sa identičnim tačkama dnevnog reda. To su teme koje su karakteristične za ovaj deo godine, to je priprema za predstojeću zimu, pošto su ekstremno niske temperature i padavine u zimskom periodu jedan od rizika koji je u tom delu, tom periodu godine. Tako da smo mi referisali ovaj stanje na postojeće zalihe, resurse koje imamo u takvim uslovima prilikom održavanja puteva i ulica, i koordinaciju sa republičkim sistemom održavanja puteva, jer imamo neke puteve koji su regionalni i neki koji su lokalni, tako da je potrebna koordinacija rada i međusobne saradnje. Rečeno je kakve situacije po pitanju zdravstvene zaštite, da li je spremna sistem zdravstvene zaštite za predstojeću zimu, za održavanje puteva, kakve su zalihe lekova, zalihe materijala za održavanje infrastrukture, i to su uglavnom bile Crveni krst, da li raspolože potrebnom odjećom, hranom i drugim materijalom za ugroženo stanovništvo. I ono što je jako bitno da sam pomenuo, da mi imamo zimsku patrolu koja obilazi staračka domaćinstva po selima koja su udaljena od grada i vrši eventualno snabdevanje, prevoz do zdravstvenih ustanova i druge vrste pomoći koje su neophodne, i ujedno smo pozvali predsednike mesnih zajednica u tim selima koja su udaljena u planinskom području da redovno obilaze stanovništvo u svom selu i da ako treba da se reaguje na nekim mestima. Dešavalo se ranije da se ne obilaze neka domaćinstva, desi se da neko bude bolestan i po nekoliko dana i da nije u mogućnosti da pozove bilo koga, a nikoga ne obilazi niti reaguje, i zato moramo i da obilazimo sela, em što ćemo ovako lično pozvati još jednom predsednike mesnih zajednica da redovno obilaze svoja sela, jer oni najbolje znaju kako je stanovništvo, u kakvom je stanju i gde se ko nalazi, tako da mogu da redovno obilaze, a mi ćemo plus obilaziti sela da neposredno pratimo situaciju i po potrebi da reagujemo na adekvatan način. Dakle, sve je spremno za zimski period. Da, za predstojeću zimu, mada sad ne očekujemo da zima bude previše hladna ili da budu velike padavine, takve su prognoze za sada, mada nikad se ne zna šta može da bude i kako može da bude, tako da mi u svakom slučaju jesmo spremni. Ako ne bude jake zime, onda neće biti nikakvih intervencija po tom pitanju. Ove godine nije bilo previše padavina, pretpostavljam da niste imali probleme sa tim. Nije bilo puno padavina. Mi smo doduše imali nekoliko drugačijih intervencija, sad kad otvorimo 2019. godinu, u prvoj polovini godine nismo imali skoro nikakvih intervencija nigde, nije bilo većih problema, ali evo juna meseca, mislim da je bilo 9. juna, jesu bile obilne padavine, ali samo na jednom delu, na jednom području teritorije grada Pirota, to je iznad sela Jalbotina, Berovica, Vlasi, baš na tom području je u planinskom pala ogromna kiša, u drugim delovima teritorije grada Pirota ne toliko, ali se tu stvorila jedna jaka bujična voda niz Sukovski potok, i sve bi prošlo bez problema da nije jedan od drvoseća oborio drveće u korito samog potoka, i što je bila jedna prepreka za normalan protok te bujične vode i koja se izlila u pojedina domaćinstva u
selo Sukovo. Mi smo intervenisali toga dana i te večeri, došla je mašina da ukloni, da obezbedi normalni protok vode, a tu su došle i pumpe iz vodovoda, dakle reagovao je komunalac i vodovod je, ekipa je došla da iz podruma nekih domaćinstava ispumpa vodu u potok, tako da smo eto tu imali jednu veću intervenciju, ali najviše nepažnjom i lošim odnosom prema nekim sistemima komunikacije. Znači, nije samo komunikacija ići putem. Kako bi bilo da neko obori drveće na put? Negde. Znači, ako se obori put, to mora odmah da se interveniše i skloni. Tako i ovde. Ako neko baci drveće u potok, treba odmah da ga skloni. Ponekad zbog prirode posla to mora da se desi. Ali ako mora, onda mora i da se skloni što pre. Prema tome, evo, to je jasna pouka da se ne odlaže drveće, nikakvi drugi predmeti, mašine, oprema, da se ne baca smeće u potoke i kanale. Jer od tih nekih neozbiljnih, neodgovornih postupaka može da se desi nešto što je veoma opasno, nije bilo tragično, ali jeste naneta šteta nekim domaćinstvima i to nekako mora da se sanira. Ali mi moramo svi da razmišljamo nekako drugačije na način koji je takav da se ne ugrožavamo dodatno ako već postoji određena opasnost. Znači, opasnost neku dočekujemo tako što su nam kanali čisti, niko ne baca smeće, niko ne ometa normalan protok vode i na taj način da sprečimo taj rizik da bude veliki. Drugi veliki događaj, naravno veliki po pitanju vanrednih situacija, jeste 2. avgust, kada je snažna i velika oluja uz grmljavinu u popodnevnim satima dovela do toga da je iščupano drveće i na deonici puta od Pirota ka Balje Čifliku je jednostavno zatrpala saobraćajnicu. Odnela je krov na nekoliko mesta u Branka Radičevića i u industrijskoj zoni kod jednog proizvođača je limeni krov je odleteo, tako da su tu bili ugroženi, ne znam, 30-ak ili 50 radnika koliko je bilo, oni su se sklonili jer je onda bilo otvoreno nebo. Sklonili su se u jednu kancelariju i tamo dočekali da se to završi. Stabla su uklonjena, vidio sam da su i sami vozači koji su tu napravili neku kolonu, da su oni počeli sami da sklanjaju. Onda je došla ekipa iz komunalca i redom sekla to, ta stabla i čistila prolaz, tako da je to u roku od pola sata možda bilo sve gotovo i spremno za dalji prevoz. Niko se nije bunio, sve su to stvari koje se dešavaju u životu, doći će do određenih zastoja, do određenih šteta, ali je bitno kako se ponašamo u takvim trenucima. Relativno brzo se i reaguje na takve situacije. Ali kad kažemo, mi moramo svi da reagujemo. Dakle, ako vozimo auto negde, dođe do zastoja u saobraćaju zbog nečega, dajte da vidimo šta možemo mi sami da uklonimo. Pre par godina, prema Sopotu gde se odvaja put, tu je došlo do klizišta i zatvoren je taj put prema Sopotu. Sami meštani koji su tu bili neposredno su očistili jednu traku, da koliko toliko vozila mogu da prođu. Kasnije je došla mašina u roku od pola sata i sve uklonila. Ali eto, ljudi su sami reagovali i osposobili saobraćajnicu da može da se komunicira na određeni način. Znači, to je za svaku pohvalu, ta jedna odgovornost, spremnost da se eto na nekom mestu da nekakav doprinos, da se osposobi neki vid infrastrukture koji treba da bude. Tada smo i sanirali neke stvari, tamo znam da je kod Bužurata pored pruge isto palo jedno drvo, dakle mi tu je postojala potencijalna opasnost da dođe do nekih nezgoda, naravno komunalac je i tu reagovao, tako da te večeri je bilo sve čisto u gradu i sređeno za normalno funkcionisanje od te noći i narednog dana. Znam da smo odobrili neka sredstva za saniranje krova u Branka Radičevića i ja verujem da su ovdje to sredili sami stanari. I naravno, možda jedna najveća opasnost koja se desila 27. oktobra do 4. ili 5. novembra, kada je bio veliki požar na Staroj planini, kada su angažovane vatrogasno-spasilačke jedinice, što iz Pirota, to iz drugih delova Srbije, Srbija šume, su reagovale štab za vanredne situacije grada Pirota,
i sami meštani, što je od velikog značaja za, za takve, takve vrste požara, jer meštani pre svega znaju kojim se putem najlakše dolazi do određene lokacije na Staroj planini, što u selu Dojkinci, to i u Toplom dolu. Tu je bilo i dobrovoljaca koji su u koordinaciji sa vatrogasno spasilačkom jedinicom radili na određenim potezima, deonicama i bili vrlo aktivni. Dakle, nije bila situacija, ujedinila gotovo sve ljudi. Ujedinila je sve i na neki način je, eto, stavila do znanja da ljudi mogu, ja opet kroz ovo, provlačim kroz ovo sve da je ljudski faktor možda najbitniji. Treba imati tehniku, treba imati pristupne puteve, treba sve drugo uraditi, ali taj ljudski faktor je jako bitan. Znam da iz centralne Srbije su bili ljudi isto spremni da dođu na Staru planinu, ali je to ipak sprečeno. Postoji opasnost da oni ljudi koji ne znaju teren, koji nisu obučeni za tu vrstu saniranja takvih opasnosti, da može da dođe do nekih neželjenih posljedica, i ipak se zadržalo na tome da jedinice i žandarmerije, a eventualno po potrebi i vojska da bude uključena u saniranju toga. E sad, po ovim društvenim mrežama bilo je svakakvih komentara, tu su se javljali razni koji su u takvim situacijama. Šta kaže izveštaj, kakve su štete na Staroj planini? Pa ono što znam da je to bilo oko 60-ak kilometara kvadratnih, ako se ne varam, da je na tom području uglavnom, evo i to ponavljam kao što sam i tada govorio, trava, nisko rastinje je najviše stradalo i ponegde neki rubovi šuma ili nešto u manjem delu je stradalo drveće. Bili su razni komentari, izgore šuma, izgorelo selo, izgoreće ne znam šta, što je jedan negativan odnos pojedinaca prema tome kad određeni ljudi koji su specijalizovani za tu vrstu posla rade posao, priključili se građani, došla žandarmerija, pa valjda su oni najsposobniji da rade na tim opasnostima, a preko društvenih mreža se ne gasi požar, nego se gasi neposredno uz podršku jedinicama koje su osposobljene stručno da rade posao. Štab je pružao logističku podršku, ne znam šta su očekivali od štaba, štab ne gasi požar, ali štab podržava gašenje požara time što obezbeđuje hranu, vodu, gorivo i sve ono što je potrebno vatrogascima i dobrovoljcima i žandarmeriji da može normalno da funkcioniše i da radi na tom, na saniranju samog požara. Predstoji vam posljednja sednica gradskog veća u ovoj godini, o čemu će biti reči? Pa, bit će o planovima za narednu godinu, to je ono što, evo ja sam član gradskog veća, ali bit će prezentovani planovi javnih preduzeća i ustanova, tako da je to ono najbitnije sada u ovoj godini koju evo privodimo kraju. Planiranje, znači decembar je posvećen planiranju naredne godine, tako da ćemo imati prilike da vidimo, mislim da je u sredu gradsko veće, da vidimo šta ćemo na gradskom veću da odlučimo, šta da predložimo, ali verovatno ćemo kao i svake godine da prihvatimo planove javnih preduzeća i ustanova kao i prethodnih godina, i uvek se to videlo da funkcioniše na najbolji mogući način. Hvala vam puno na gostovanju i želim vam da u narednoj godini imate što manje neprijatnih situacija. Hvala vam. U 12. kolu druge muške lige Srbije košarkaški klub Pirot savladao je ekipu Konstantin iz Niša rezultatom 77-76. U narednom kolu igraju protiv ekipe Proleter Naftagas, a Piroćanci su trenutno drugi na tabeli. Prvo bih hteo da čestitam ekipi Konstantina Feri korektne igre, da im se zahvalim na predivnoj saradnji dva kluba. Poželim puno sreću nastavku prvenstva i da ostanu u ligi, jer sigurno dobro rade. To su mladi, vredni momci, kao što sam najavljivo, i sigurno oni su ovdje došli da odigraju što bolje mogu, jer oni ovdje ništa nisu mogli da izgube, da kažem. Prežaljeni su bili unapred, videli ste kako se bore.
i to im je uspevalo do kraja. Ostaje žal što mi nismo odigrali na tih 10 razlike i kad smo vodili u košarci je najteža razlika od 10 poena, to je samo nekoliko poseda, lepo zvuči 10 razlika, ali mi koji se bavimo time znamo da je to, da to nije velika razlika. Mogli smo da ih prelomimo i ranije i da bude to sve kako treba, međutim to je košarka, kažem, nismo tražili alibi, to nećemo nikada ga tražimo, puno problema ove nedelje, da kažem, dosta smo bili fizički, emocionalno potrošeni posle one derbi utakmice, teško je bilo overiti onaj break, najbitnije da smo uspjeli, upisali dva boda i popravili stanje na tabeli, to je sigurno. Moramo sada usmerimo naše misli prema Zrenjaninu, pred kraj prvenstva sigurno se dešavaju ti kiksevi, Sloga je izgubila od dobre ekipe Spartaka, da kažem, jesmo mi ovde tamo pobedili, da kažem, glatko sa dosta razlike i možda su ljudi stekli utisak da je Spartak loša ekipa, međutim Spartak je sigurno dobra ekipa, dobro igraju i sigurno će iz kola u kola da budu sve bolje i bolje. Znači, najbitnije sad da nam bude sve misli usmereni, još jedna utakmica, nama je ovo 26. utakmica sa sve pripremama i kupom, tako da smo malo i umorni od svega, kažem, da se spremimo mi za Zrenjanin da pobedimo i tamo pa da idemo dalje. Jedna jako neizvesna utakmica na koju smo mi, da ne kažem, bili spremni, očekivali smo tako nešto, znali smo ko je trener Cvetković i kako je uklopio ovaj sastav, veoma su mladi, veoma brzi, utrenirani, dobro igraju. Ovo je totalno druga utakmica u odnosu od pre mjesec dana koji smo igrali sa njima u kupu, pokazali su i oni da se neće tako lako predati, došli su, kao što sam već i najavio, došli su ovdje da pokušaju da uzmu ta dva boda, da se izdignu iz te zone ispadanja. Međutim, evo, mi smo toj neizvestoj završnici drugoj ovdje u Pirotu pokazali od čega smo satkani i da nećemo lako da se predamo i da ne damo ovaj naš domaći teren nikome. Sutra će biti održana radionica na čajnici sa psihologom i patronažnim sestrama. U realizaciji ove aktivnosti uključena je patronažna služba Doma zdravlja Pirot, glavna sestra službe Tamara Veljković, psiholog Dragana Gavrilović i defektolog Anita Mančić u školi Mladost i Ivana Kostić. Radionica počinje u 11 sati u igraonici Šapica. Kroz druženje interaktivnu radionicu bit će obrađena tema rani rast i razvoj. Čajanka je namenjena roditeljima i deci uzrasta do 6 godina. A u holu Doma Vojske u subotu održana je tradicionalna razmjena skijaške opreme. Organizator razmjene bili su Ski klub Midžor, Dom kulture i Sportski centar Pirot. Jedna tradicionalna akcija koja se svake godine organizuje ovdje u Pirotu i koja je očigledno dobra, jeste i razmjena ski opreme, tako i ove godine. Pa da. Znači svake godine na početku skijaške sezone skijaški klub Midžor uz pomoć Doma kulture i Sportskog centra Pirot organizuje ovu tradicionalnu razmenu skijaške opreme. Koji je cilj? Cilj je da naši građani uz manja finansijska sredstva dođu do adekvatne opreme kako bi upražnjavali ovaj vid rekreacije, to je skijanje tu na Staroj planini, pre svega. Skijaška oprema je jedna od najskupljih što se tiče oprema u sportu. Pa, da, to ste u pravu, znači kad bi išli da kupujemo nešto novo, to bi zašlo, boga mi, 1000 eura. Znači ovdje može polovna oprema, na primjer, najviše je sad, koliko sam vidio, interesovanje za dečju ski opremu, ali dečja ski oprema može da se zatvori do nekih 10-12 hiljada dinara, to je nekih 100 eura. Skije, štapovi, cipele, znači do 1,20 m. I roditelji ne treba da brinu kada deca prerastu to do godine, već naredne godine opet razmene. Ba da, razmena mogu tu opremu u dogovoru sa vlasnicima ski servisa koji su izložili opremu da zamene tu opremu, ali opet uz neku minimalnu nadoknadu. Kada govorimo o skijaškom klubu, evo da, s obzirom da je kraj godine, tačnije za vas tek počinje sezona, svi nekako zaokružuju godinu, vi je tek započinjete. Koje su to aktivnosti koje su obeležile protekli period i šta je ono što će vam uslediti? Pa, najveća aktivnost skijaškog kluba Midžuri svakako su ove tradicionalne ski pripreme. Znači, mi ove godine radimo 3 kampa u januaru i 2 kampa u februaru kad je raspust. Planina poznata, Pamporovo,
hotel Finlandija i tu ćemo imati oko 450 deteta, znači bit će deca iz Pirota, ali dosta imamo deca iz Niša, Vranja, Beograda, Leskovca, Bora, Zaječara. Šta da vam kažem, ovu ski školu smo prijavili kod FIS, Svetske skijaške federacije, u okviru njihove akcije Deca na snegu, tako da na oficijalnom sajtu FIS-a može da se vide podaci o ski školi skijaškog kluba Midžor. Ona ide ove godine pod logom Rastimo na snegu. Aktivnost pored pripreme svakako i dan na snegu 19. januara. Ja se nadam da će pasti snega na planinarskom domu, isto pod okriljem FIS-a. Da isto očekujemo, tu ćemo držati neke aktivnosti na snegu, uglavnom normalno za pirotsku decu. I šta je novo u skijaškom klubu Midžor? Novo je da smo ove godine, posle 30 godina, obnovili nordijsku sekciju. U toku je nabavka opreme, napravili smo sporazum sa atletskim klubom Pirot, konkretno trener će biti bugarski jedan trener bugarske stacije u biatlonu i Danica Gogov iz atletskog kluba bit će trener nordijaca ovde kod nas. Selektirali smo decu sa krosa, jesenje krosa, sva deca koja su bila prva, druga i treća, a tela su da se bave nordijskom skijenjem, mi smo ih prihvatili i omogućili im. Znači, ona će biti 7 dana u hotelu, besplatno, o trošku kluba, dobit će besplatnu opremu i normalno iće besplatno na takmičenje. To je jedna lepa novina pre svega za našu decu. Pa to je novina, hteli smo da izvršimo pravu selekciju. Ja sam ranije govorio da je srpsko skijanje, alpsko, pre svega želja roditelja. U neku ruku nije bilo neke selekcije. A sad smo hteli, ajde rekao da obnovimo nordijsko skijanje. Zbog čega? Pa prevashodno na planinarskom domu, našim terenima ovde iznad Pirota, imamo divne terene za nordijsko skijanje. Drugo, ide i rekonstrukcija hotela, znači bit će urađene neke nordijske staze, verovatno se nadamo i neka alpska staza, tako da upotpunimo na neki način program gore na planinarskom domu, normalno kad bude snega. Da, imamo uslove, koliko vidimo po današnjem odzivu Piroćanaca, imamo i zainteresovanu i decu i roditelje i dakle sve je tu još samo da se krene u onaj pravi... Pa ima, deca su zainteresovana za skijanje, novina. Meni je drago, mi smo i povećali, mi smo računali 5-6 deteta da vodimo, opet se ja vratim na nordijsko, imamo nekih 11 deteta sa trenerom, to košta, pazite, to košta, ali izdržat ćemo. Koliko trenera radi sa decom? Pa u klubu mi imamo 14 trenera, možda smo u klubu Pirotu sa najvišim brojem trenera, evo sad je pre par dana 7 trenera bilo na edukaciji, na Koponiku, tako da stalno usavršavamo te naše trenere, dobro su opremljeni, škola nam perfektno radi, ja kažem šta je opasnost, toliko dobro radimo da već zaziremo i Bugari, gore smo na njihovoj planini i prošle godine sam imao nekih problema, hoće malo i da nas sklone sa planine, jer stvarno škola skijaškog kluba Midžor je izuzetno dobra. Zašto ne Stara planina? Pa na Staroj planini veliki, a sad ćemo da pričamo o ski školi, veliki novac se okreće u ski školama. Znači, cena ski časa ovde i na Staroj planini na Koponiku je negde oko 30 eura, to je 3,5 do 4 hiljade dinara. Kod nas su cene jako niske, kod nas je 24 sata skijanja kod nas košta oko 6 hiljade dinara, to u Bugarskoj. Tako da, prevashodno taj finansijski efekat. Drugo, škole se, na Staroj planini radi oficijalna škola koja je dala određenu količinu novca, zakupila to i skijaški klub Midžor i da imamo taj novac, mi ne možemo da uđemo. To su razno različiti interesi tu u pitanju. To su uglavnom ljudi iz Beograda koji vide svoj interes. Ski škole u Srbiji su posebna priča, to je posebna tema. I još da pitam za takmičarsku sezonu, koje takmičenje očekuju decu? Pa, alpinci će se pojaviti na nekim kupovima,
mi smo malo splahnuli što se tiče alpskog. Imamo 4-5 deteta što se tiče alpskog i tu negde 10-12 nordijaca. Svi će oni ići na neke trkice, znači na minimum 3 trke će se pojaviti i gledat ćemo alpinci da budu to trke ako bude na Staroj planini što bliže zbog finansijske situacije, a nordijci nažalost oni mora da idu, trke su uglavnom na Zlatiboru i Sjenici. To je malo dalje. I to košta u tom smislu, kad bi otišli tamo, znači deca mora da prespavaju u hotelu, troškovi hotela 2 dana i dug je put i tako. Prelazimo na servisne informacije. S hidrometeorološke stanice Dimitrovgrad dobili smo obaveštenje da je trenutno u Pirotu izmerena temperatura od 5 stepeni. Relativna vlažnost vazduha 92%, vazdušni pritisak 943 milibara. Duva severni vetar od 3 do 8 metra u sekundi. A što se tiče padavina, u Dimitrovgradu je palo 13 litara kiše, u Pirotu 8 i u Babušnici 20 litara kiše. A detaljnije o vremenu u vremenskoj prognozi koja sledi. Zbog radova na niskonaponskoj mreži, povremeno će bez napona biti kupci u gradu i selima. U vremenu do 14 sati, deo ulice Saše Ivkovića u Babušnici i selo Kosmovac u Beloj Palanci. U vremenu do 15 sati, deo ulica Blagoja Kostića, Dragoljuba Milenkovića, Stevana Sremca i Vuka Pantelića. U vremenu do 14 sati, selo u Babušnici za Vidince, Ostatovica, Dubrava i Bogdanovac. U vremenu do 15 sati deo sela Cerova i u vremenu do 12 sati deo ulica Hajduk Veljka, Kocaračka i Tanasko Rajić. Poštovani gledalci, servisnim informacijama završavamo današnje izdanje emisije Boje grada. Ostanite u Spik kanal i pratite naše informativne emisije od 17, 19 i 21 sat, ali posjetite i naš portal pikanal.rs. Hvala na pažnji i do gledanja! Thank you.